Da sam ja malo čak i boostovo tu pesmu. Aj sad da lepo da mi odnosiš za šta se praviš pametan sve ovo vreme. Ljudi! Za šta se praviš pametan? I zašto me... sad glumiš mudo? Ne, a zašto glumiš mudo? Ne. Ajde, sačekaj s njim. Ne, pametnije ti da se pomeriš u mene. Jel ovo nije YouTube? Ne, slušaj. Ugasi kameru pa da pričamo. Ne, neću ugasiti kameru. A što ne ugasiš kameru? Ali zbog čega ti praviš situacije sa 20 influencera? Evo ga, YouTube! Ajde, sačekaj Renato. Izdjeli. Sačekaj Renato. Nema veze što je. Baš me briga što je policija. Evo ga, Disneyland. Slušaj, mi sad lepo pričam, ajde. Ajde, lepo. Zašto se praviš pametan? Ali ugasi kameru da bi lepo pričali. Nećemo. Što si ucavio toliko? Za šta sam se ja ucavio? Ti govoriš da vidite kameru. Ja gledam u tebe i govorim. Ugasi kameru. Ne, neću ugasiti kameru. Nego, ajde sad lepo da pričamo. Šta je konkretno? Ne, nego, šta ti tačno konkretno posle dana i posle svega kad se praviš pametan, zašto nabijaš kameru ovako i kao evo ga Goldi. Pa evo ga Goldi. Kao Goldi se ucavio. Ja mojim fanovima da javim da je tu Goldenito. Kao tago ime, evo ga Goldi. Evo ga Goldi, najveći NPC na Balkanu. Zonu, oponašam baku prasita, like, vređam Barbie Afriku, bez razloga. Ljudi, Goldi! Goldenito mi je jedini content, lagao sam mnoge stvari, vređao sam Barbie bez razloga da je kurvetina. A što se ne ugasiš kameru? Hiljadu nekih stvari. Aj, ugasi kameru. Pa ne, sad lepo pričam. Ne, aj, ugasi kameru. Ali ne, jel nije istina sve što sam sad rekao? Morao sam ja buraz mom vlogu. Ti živiš u Disneylandu, jesi ti svestan? U kakvom Disneylandu, buraz? Ja sam tebe napravio. Da si ti fucija Disneylanda. Činjenica da sam te ja napravio. Ovo je činjenica, ajde, idemo. On sad zna da ga neću nabosti pred kamerom, ali zato je Cava, jel ne, ugasi kameru. Pa ne, nećeš mi postaj kameru. Ugasi kameru. Ugasi kameru. Možeš, buraz, samo da kontaš budeš uhapšen u Hrvatskoj i to je to. A razumeš i to je to. Slušaj me. Ne, sad, ajde lepo pričamo. Konkretno, znači, prošlo je drama, prošlo je dvije, burazaru. Išao si. Ne, išao si. Ne, išao si. Snimao si sad futbolski kontest. Ne, snimao si futbolski kontest. A što sad ti plaćaš ovdje? Što ti sad konstantno mene opet spominješ? A što plaćaš ovdje? Dragi moji gledalci. Ajde lepo pričamo. Šta dragi moji gledalci? Ne, lepo pričamo. I ko se ucavio? Ja sam tebe sad pričao. Ugasi kameru. Ugasi kameru. Pravi se pametan. Ne. Pa zato što to ti je seljački način kao, ajde da se pobijemo. Šta imamo od toga da se stavimo? Nećemo se pobijemo. Buraz, kunivam se, lik me izazvao na boks meč, trenira MMA 10 godina. A, Buraz, to nema smisla sa mozgom, aj malo razmisli. Ajde, evo, nisam u pravu. Ajde, evo, rešavam u klipu, Buraz. Treneram 10 godina, treneram 2 godine i to je treneram godinu dana. Ja sedim na kompu i... Aj se pobijem. Pa ne, neću da se pobijem. Aj tamo se pobijem. Pa ne, neću da se pobijem. Pa ja si pička. Ne, nisam pička, nego ti treniraš, Buraz, ja ne treniram. Ja ću napraviti, Buraz, boks meč sa Vakom, lik mi obećao 50 oma evra i to je to, Buraz. Iskuliraj samo, iskuliraj. Rešili smo, Buraz, made by Goldi je lik i to je to, brate. Made by Goldi. Slušaj, YouTube kanal ti ja sam napravio. Ne možeš da kažeš da nije tako. Brate, za 5 godina ću biti veći od Golinta 10.000 puta. To je to što bi ja rekao. Brate, tvoj problem je što ti želiš da priča završi i onda kažeš ja se te napravim, onda želiš da te neko pribije. Brate, znaš što je problem? Samo nemoj to. Znaš što je problem? Znači, evo, ti si kažeš mi u TikToku. Vidi, ti si bio relevantan na TikToku. Ja nemam problem da to kažem. Evo, ajde. Sad govorim van pregleda i van svega. I spominjanje porodice bez razloga. Ja sam na tebi baku i djeku ikad u životu vređao. Ne, i nemoj da se sve navajte. Tako je, ovo ti sad kažem, ovo ti kažem van kamere i van svega. Razdvoji YouTube život od stvarnog života. I ti razdvoji, nemoj da spominješ moje. Stani. Možeš mene da spodaš. Ja sam lik iz kraja koji stvarno će da dođe van kamere. Razumeš da popričamo stvarno. Ja neću da rešavam ovako na YouTube. Ne. Ali privatno se ucaviš kao pička. Za šta se ucaviš? A pred kamerom imaš muda. Prošle godine, luksa na zruču pričam. Pričam sa Šarketom, sa Čodom. Pa boli me kurac, ja sam i tebe pričao. Ja sam društveno pričao. Ja svakako, snimaš dupeta tvojih drugarica i nećeš da obrišiš. A šta ti snimaš, Buraz? Snimaš dupeta. Sa Anjom Barači snimaš svoj. Snimaš dupeta tvojih drugarica. Gdje je obraz, druže? I ti naručuješ kurve. Ti si isprljao obraz. Ja sam isprljao obraz. Ti nikada nisi imao obraz. Tebi su pregledi biti od svakog odnosa. Mi smo ovdje završili, suština priče, znači neću ništa da režem, nek bude ovako. Suština priče, ajde, evo, ti nemaš obraza. Ja tebi, iskuliraj, Buraz, nemoj pre 30 ljudi da se gledaš, Goldenito, Goldenito. Ja tebe čak nisam ni hteo, da ubacim u video, ali evo, očigledno mora ovako da se reši, jer ti praviš fake sliku, Goldenito meni ne smije da priđe. Ja sam za razgovor uvek spreman, Buraz, možemo normalno pričati. Sa kamerom, naravno, ali bez kamere nisi, a? Možemo i posle kamere, kad god hoće da pričamo, možemo. Ajde, bez kamere ćemo da pričamo.
Ja sam zabio s kamere. A znaš, naći ćemo se ti, ja ćemo naći ćemo se, da, on preti kontaš. Ne, ne, naći ćemo se da pričamo. Evo šta sam pričao preko Skype-a, možda. Tako je, ja sam pričao preko Skype-a. Lik je malo pijan, ljudi, jebi ga. Ne, nisam pijan, najnormalni sam. Ne, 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 mislim, ovo je odugovlačilo se bez veze i to je to. Vidi, ja sam i sa Renatom normalno pričao i sad... Da, zato što si imao obezbeđenje. Ne, to je potpuno laž, kunem se u mamanadu. Ja nikad nisam tražio obezbeđenje za Renata. Jel moguće da ti to pričaš? Da, druže. Da nisi dva dana prije i pitao, ja dolazim, da ne bude sranje. Evo, nemoj to da pričaš. Reci. Ja nikad nemoj nisam tražio obezbeđenje. Pitao sam da li ti dolaziš. Ja pitam za svako, pitao sam i da li on dolazi, to je sasvim normalno. Pitao sam da li baka dolazi, bit će tu i baka i koda. Ti meni. To je to. Ja nikada nisam tražio obezbeđenje da ti mene ne prebiješ. To je jako velika laž. Tvoj problem. To je jako ružno što li ovo ti govorim kao savjet. Ako imaš problem sa nekim, to rešavaš uživo, a ne na internetu. Jel ako rešavaš na internetu, onda dođe do ovoga do čega smo mi došli. Ti da si ispao dobar čovjek, da si imao obraza, a kad si ti ispao dobar čovjek, jedno mu si rekao. Kod mene. Ti si meni poslao, Jesmo rekli da ćemo da hajpom, Da, ali ti kad si mene, kad si me prvi put prozivao, poslao si mi na bombu. Nisam ti prozivao, nisam te prozivao, nego sam rekao, ti si rekao da je sprdnja. Ti si rekao da je sprdnja. I kasnije me stvarno krenuo. Kasnije je stvarno krenuo me proziva. Jako je glupa situacija jer ja ispadam retard. Smiri se, šta si ti htio da uradiš? Ti si htio da napraviš hype za Boxmatch 2. Tako je. I ti si rekao, ja ću ti uvratiti čvodu ili nekog. Ti si to rekao. Nisam uradio. Ti si to rekao. U Novom Sadu si to rekao. Nemam dokaz za to. Rekao si kad si izlazio sa autobuske stanice. To sam rekao. To sam i u Voštkesu rekao. Štenjak je ovaj Goldi. Buraz, ali zašto bih ja tebi dao na pažnju da se mi nismo dogovorili da pravimo. Ne, ni za mene, ajde da ima, ajde da kas ima. Ne, dosta, slušaj, ali lažeš. Slušaj, došao sam ovdje. Lažeš. Zašto je ružno? Zašto lažeš? Pričat ćemo ti ja uživo. A šta se ti mešaš kad nisi bio? Ja znaš što je fora. Samo se praviš što ja, ali ja vidi, ja nisam iz ovog sveta YouTube-a, ti si mnogo duži od nego ja. Tako je. Realno. Ti znaš kako to funkcioniše. Ja to više na privatnom nivou razumem. Tako je, ali ti na javnom isprozivaš, hoćeš privatno da pričam. Pa da, javno sam ti isprozivao. Javno sam ti isprozivao, jer si ti javno isprozivao. Dobro, ti si prvi to uradio. Ne, nisam ti prvi to počeo. Ja se samo nastavio. Šta si uradio? Jesi mjesec dana otišao kao cava mala. A ti i ja, smo fejkovali. Prošlo zrče. Reci jel smo ti i ja fejkovali ono za Barbie, reci jel smo fejkovali. To je bilo 6 mjeseci nakon. To je bilo 6 mjeseci. I ti si to uzeo kao, reka sam ti da ne smiješ sa Barbie, a to je bilo fejk. Ne, to nije ruganje. Ja poštujem Hrvati, znači, ja obožavam Hrvatsku. Znači, ovako je sad počelo. Ti si, brate, snima TikTok s Maminjon i rekao si mogao malo provoza bar. Ja tebe da pitam. Tako je počelo. Jel tako počelo? Tako je počelo. Jel to onda provokacija tvoje strane? Znači da ti imaš, stani ja pričam. Znači da ti imaš curu, i da neko koga znaš i respektaš ga, snimi takav video, ti se ne bi naljutio, jel? Zamisli, mi smo to rešili, ja sam se tebi izvinuo. Ti si samo to iskoristio za preglede. Ja se sa mojom drugaricom iz 2017. Iz 2017. sa Barbie drugaricom. Samo da kažem. Ne deri se, pričamo normalno. Ali to mi nije drugarica. Ona je OnlyFans riba, ona se snima za OnlyFans, snima bulju. Obraz, kim ti snimaš, buras? A šta si ti uradio? Pričamo o meni i tebi, a ne o drugima. Jeste, tako je. Ja imam pitanje za tebe. Imam pitanje za tebe. Koje pitanje? Da li je u redu? Šta? Da ti uzmeš i okaljaš obraz za pregled, da snimeš do peta. Jesi nazvao Barbie u live-u? E, pitao. Ili istina to, ona ti je rekla, nas dvoje smo rešili. Jesi obrisao to privatno, a ti se mešaš bez veze da bi uzeo kolač od mog rođena. To je suština. Nisam, zato što to niko nije zahtevao od mene. Zbog pregleda. To niko nije zahtevao od mene. Pregledi. Tako je, a šta ti sve radiš za preglede? Lažeš, buraz. Riži, ja si bacio sa strane, rekao si Riži je moj brat. Gdje je sad Riži? Riži jeste moj brat. Riži, ništa nisam priuštio. Ja sam Riži htio da napravim YouTube kanal, da klinac ima neku lovu od toga. Jesi, kurac moj. Tako je. I prišao mi je, ima mi to na Kick Live-u, prišao mi je, Burazaru. Nego ti gledaš samo sebe, sad se praviš pametan, Buraz. Praviš se samo pametan. Ti si kao snimio, brate, ću njeno radi drugi. Kontaš? Aj, molim te, ljudi su u kameri da pričamo. Ne, evo, sve smo razvijesili. Jel, brate,
ovako drugačije ćemo da budeš trezan kad pričam. Ne, ja sam jako trezan. Malo pre si skakao, pijan sam ko lepo, to si rekao. Nisi fair od kad si došao na YouTube scenu i to svi znaju. Hoću dečko, pomognem jer ima problema. I puno lažeš i to je to. Puno lažeš. Ne moraš da me ljudi. Ne. Ja sam takav lik. Ne moraš da me ljudi. Ja sam takav lik. Evo, ajde, reći. Ja ti dajem respekt za to što snimaš. Ali ti ne dajem respekt na način na koji snimaš. E, to mi je loše. A šta meni služi tvoj respekt? Ko si ti meni u životu? Ja samo hoću da razrešim to što si mnoge stvari lagao. Hoćeš da razrešimo? I što si mi... Ajde, ugasim kamer i idemo da razrešimo. Realno si mi ukaljao obraz. Dosta. Šta sam ti ukaljao obraz? Da ja... Salažemo? Da ja Riđi ugovorim da ne ide u školu, tako je, ja... a ja ga čeko posle smene. Hoćeš da ga pozovemo? Ja ga čeko posle smene. A ti stvarno misliš da je tako bilo za Riđe i da sam ga ja iz škole vadio? Da klinac ne bi meni prišao, evo i ubacit ću isečak. Evo ljudi, čisto da ne putujem sisa, sad ću da se javim Goldenito, evo vam taj isečak. Javi se Riđi za live. Pozdrav ljudi. Evo ga Riđi. Evo nas ovde, brati, kod galerije. Pomirenje. Došao sam samo da se javim Goldenitu. Ono čisto radi reda, da ne ispadnem govno i to. Mislim, stvaram da je to respekt od mene što se javio. Tako da, eto, to je to. Eto, bukvalno, to je. Ja sam se isto javio Riđu, pružili smo ruke. Jedno drugo, mi smo se slučajno vidjeli pre možda sat vremena. Pa da Klina stvarno ima nešto protiv mene, ne mogu. Hoćemo pozovemo Riđa. Riđa. Sad ćemo pozovemo Riđa. E, ovo je moment u godinu karijeri kad on... Šta? Ajde da vidimo. Nazovi Riđa. Logično. Moraš da znaš jednu stvar, Luka, ti si mnogo pametniji od tog klinca i ti znaš da manipulišeš. On je klinac manipulativan, a ti znaš ja da manipulišeš. Ja pokažem ljudima samo šta je istina. A šta si pokazao? A ljudi biraju kome će da veruju. Pa zašto meni veruju? Riđi je ni kriv ni dužan popio hejt zato što si ga ti navukao da on priča protiv mene. I to je to. Šta? Tako je, pa ili tako? Druže, on je popio hejt gde si ga osramotio pred milion ljudi, jadniče jadni. Šta sam ja jadni? Nisi mu dinara dao, bre. Nisi mu dinara dao. On bi sad imao 50.000 subscribera. Šta, odem ja u Lazu Lazarevići da uzmem najretarnija. On bi sad imao 50.000 subscribera. Oduzmem deti zla. Riđi je upisao bolji smer od mog burazera. Riđi je veoma inteligentan. Nemoj da vređaš klinca. Nije stvar u tome, nego je suština priče, rekao sam šta je suština, da on nije uopšte glup, nema da ga veći. Ispo si jako ljigav. Za šta? Za šta? I prema meni si ispo jako ljigav. Za šta? Prema meni si ispo jako ljigav što sam i namislio, ma minja, sve to bio dobro. Ali ti si rekao da to, da napravimo hype, mene boli kurac. Pa brate, ti stvarno misliš da ja ne bi u mojoj karijeri uspio bez tebe? Apsolutno sam, ne znaš si ti uspio. Ne imao brda ne si ti uspio. Šta ću da kažem? Krenuo da snimaš od ovolinskog pa šta ima to veze? Kako to veze ima? I druže, tebe YouTube ispileo iz pičke ti ispileo. Kako je to veze? Imam govori kao da je to nešto loše. Ne, to je dobro. A to je dobro šta? Zato dajem respekt. A sad ti ne dajem respekt, ali ispalaš ljiga. Ne moraš da mi daješ respekt, ali ne postoji osnova za koje sam ja ljiga. Ovako možemo se svađamo sat i po vratu. Okej, eto, rukovali smo se, ali nismo se pomirili. On ima svoju stranu priču, ostiću sve u klipu i bolje kurac. Nismo se pomirili zato što ja stojim do svojih reči i on. I ja stojim. Sa svima koji se svađao su kao se mirili. Ja jedini se nisam svađao, jer ja ozbiljno to mislim. I on ozbiljno to misli. Zato morate da respektujete ovo, ali on i ja se stvarno ne gotimo. Ali, Najlošije, što većina vas Kenja Goldenito nema muda da priđe. E sam svakome prišao, brate, i Renato sam u Mostaru prišao. Sa kamerom da? Evo sad sam tebi prišao. I van kamere smo pričali, kad smo završili u Mostaru, on je meni rekao srećan put, ja njemu. Mi smo okej bili. Ja nisam kao Renato, samo misli okej. Ja nisam rekao da sam okej sa tobom. Ja sam svakome prišao, Šarketu, Čodi, evo sad tebi. Imaćemo ti ja, napisat ćemo sve i lepo ćemo... Realna priča je da ovaj lik mene može da nokautira, to je realno, ali ja sam svakako prišao, ljudi, razumete? Mogu, stani ovako, mogu da ga ubijem ko pičku, ali ja ne želim da se bijem s njim i nikad ga neću napasti fizički iz razloga, jer znam da je jako ljigavo s moje strane da ja napadam nekoga ko se ne bavi time. I to je... Tako je! I a to što je si me izazvao na box match? I zato što smo trebali hype! I onda sam ja izbao! Jesmo trebali hype! Mali zlatni momak je rekao, ajde pravim u hype! Ali ti si to htio! Ti si inicijirao da sam ti ja namestio nekog da praviš box match.